Dačić je bio predsednik opštine. Ajde se predlog da. Ovako, u ovom selu je osnovana prva vlada. Sada je Republike Srbije, tada je bila monarhije Srbije. Drugo, 1806. prva je pošta krenula iz Velikog Borka, zvanični dokument. Postoji tabla, ovde i iza postoji zgrada pošte, koju je Milorad Jakšić, isto sam bio po njega u kancelariji, insistirao da se napravi, jer je to istorijska bitna slika jednog sela, odakle je sve krenulo. A kako da kažem sada, pošto ja nosim prezime Marić, ja sam potomak kneza Sime Markovića po sestri Mari, kada je vršio seču Kneževa, 1817. Miloš, mi smo tada od Markovića postali Marići, to jest po sestri kneza Sime, i ono na Mara dodato ić i tu smo starosedeoci. Ja imam svoju... Ja stajem tu priču i zato i predlažem, što se malo predložio. Ovo da živi jedan put godišnje nije u redu. Ne, vidjet ćemo tablu, nego ovo što ja pokušavam da kažem. Na Domu kulture i tabla je na poštu. Pokušavam da kažem, ovo jedan put godišnje se skupi društvo, ispriča se priča, da li je lepo vreme, da li je kišno vreme. Ja sam zato predložio da se pri ministarstvu, pri vladi, pošto vladu interesuje sadašnju vladu, i poštu današnju. Znači da oni budu sponzori jednog malog prostora beogradskog, kao stalnog muzeja. Znači predlog je da bude jedan prostor u Beogradu i za poštu. I Beogradska pošta je bogata. Znači Beogradska pošta i vlada ima životni interes da predstavi istorijat srpske vlade, istorijat pošte. I razmišlja o toj ideji da će ti biti koordinator ili će Cvetnin biti koordinator ili će on biti koordinator. Ovo je jedan put godišnje ovako da živi, pa padne kiša, pa blato, pa da će doći ovo ili neće doći, to je lepo, ali to će biti sasvim drugačije ukoliko postoji trajna postavka, a to je vrlo lako obezbediti. A trajna postavka, moje idealno rešenje je bilo, dosta su se promenile 3 vlade, u svakoj je vladi bilo 24 ministara, da je se samo po jedan ministar odrekao jedne plate, znači, to je teško, lakše naći pare sa neke strane. Ne, a ja konkretno pričam, ako je on predstavnik jedne države, jedne institucije, zvane Srbija, u njegovu je čast da se odrekne i za svaka vlade da ostane po jedan deo. Znači, dosta su prošle 2 vlade zadnje, računam 2 vlade, ništa se ovde nije udalo. Zoran je dao pre 5 godina velika sredstva ovde da bi se i ovo... Ja konkretno pričam, znači svaka vlada ima po 24 ministara, po 100.000 da odvoje od 12 meseci, 1 mesec da se odreknu, da bi napravili, da bi ostalo. Još moram nešto da kažem. Ovde na ovom jarbovu mora večno da stoji. Svi bi se ponosili 3 zastave. Zastave Republike Srbije, zastave grada Beograda, to jest i zastave gradske opštine koju pripada. To bi moralo večno da stoji i da je posvećeno, jer ovde je istorijsko. Druge zemlje, kad bi znale svoje poreklo, kako je nastalo nešto i ovo pre 200 godina, oni bi se ponosili s tim. A mi ovde i starosedeoci... Priče su potpuno paralelne, samo ja stalno insistiram da u Beogradu bude trajna postavka svega ovoga. A ovo će da bude sve, kako ste rekli, i pošta prva, i prva vlada, i da se skupi društvo. Jel odavde do Kragujevca, samo još ali jedno mora to da živi cele godine. Odavde do Kragujevca i Topole, gde je 74 kilometara, ti ne možeš da dođeš putom do tamo, jer ima 2 puta nisu urađene. To je i za vladu i za sve. Jednostavno, ali ja sam primetio da budem iskren. Aj sad ga malo.